Ok, izgleda da sam organizovao neku svoju malu bandu. Eto, čisto da opljačkamo barem radnju. Idemo brzo u kola. Pratite me. S nama je... Žarko, Mičko i... I Stefan. Znači, svi će se nas oni pratiti. Ajmo kola. Stefane! Inače, Mičko je ovaj bez majice i... Zvaćemo ga Žarko, ako se već zove Žarko, znači... Ako ne, zvaćemo ga Žarko, ovaj što sedi do Mička. Zapravo, ljudi, kako se vi zovete? Mičko, Stanko i Stefan. Znači, Mičko, Stanko i Stefan, dobro. Ja sam im pobrkao imena sa mojim prijateljima. Odo ja sad. Kako tako ludo voziš? I momci, vi ostanite ispred da čuvate stražu. Ako naiđe policija tokom pljačke. I sam ti rekao da ustaneš. Ti lesto. Ustaj! Daj mi sve tvoje pare, bre. Hvala za pare. Vreme je da bega. Okej, okay, izgleda da su... da je policija stigla. Bolje ja da vidim kakva je situacija na polju. Šta? Ubili su nam Stefana! Ljudi, vreme je da bežimo odavde pre nego što još dođe policija. Pratite me brže! Ajde! Ajde, brže, momci! Dobre, Mičko. Tebe ću zvati Žarko. Žarko, e. Bežimo u našu kuću, sigurnu kuću. Posle ću vam podeliti pare. Tako da bolje da begamo odavde. Dobro driftanje. Čudi me da se policija nešto nije drala, izgleda da me nije čula kad sam izašao. Je se vama drala? Jeste, jeste, ovaj. Čak su nam i prijatelji. Ah, brate, svaka mi nam čas što smo ih pobili. Tačno, ja sam ih ubio, nisam izrekao. Inače, sad ću da vam podelim pare. Ja ću sad ovdje se parkiram ovako. Momci, čekaj. Evo tebi pare, evo i tebi pare, pa pu pu. Ajde, mi se vidimo. Ostavite me na miru. Odo ja. Eto vama ta kola na pok.